I veliki pozdrav i dobro mi ga došli u moj najnoviji video. Danas reagujemo na pesmu i na spot od Cobija pod nazivom Moja braća. Znači, to je pesma koja je otvorila 12. sezonu emisije Dosije koja se prikazuje na TV Prvoj, čiji je autor Mašan Lekić. Da, ljudi, konačno sam upoznao Mašana Lekića. Čovjeka koji je zaslužan za neke stvari na mom kanalu što se tiče tih dark tema i ostalo, jer njegove emisije gledam dugi niz godina. Također bio sam i u spotu kod Cobija, upoznao sam i Cobija, imam sve te neke utiske, imam to neko iskustvo koje želim da podelim sa vama, tako da ukoliko želite da čujete za to, to ćete imati na kraju ovog videoklipa, znači nakon ove reakcije. A pre svega također želim da kažem, znači učestvovao sam u spotu i učestvujem u emisiji, tako da verovatno bi trebalo ove nedelje sa koja ide da budem u drugoj epizodi u četvrtak 22:00, znači časova, znači 10 sati uveče, ali ništa, još uvijek ne znam, nemojte mi držati za reč i znači čekajte da vam ja najavim na Instagramu, tako da zapratite me na Instagramu kako biste znali kada tačno izlazi epizoda sa mnom. Znači, pre svega želim također da se zahvalim Basivityu koji mi je ustupio pravo da izbacim ovu reakciju i da koristim njihov spot za istu. Tako da, eto, sad ćemo da se bacimo na reakciju ovog spota jer pesmu smo čuli pre svih, to jest pre, ne, ne pre svih, ali pre većine, znači privilegija. Basivity. Pljačka koja se pre samo nekoliko minuta dogodila, ponovo je policiju regiona digla na noge. Moja braća. Evo mene! Najviše je beda. Koliko mi se sviđa ovaj deo? Koliko mi se... Znači, ovaj deo mi se apsolutno sviđa mnogo. Aj, ovo, brate. Dobar je spot, brate. Bembara, dobra. Moja brać. Vidi ga Cobi, brate. Bembare. Separe. Da, evo. Ovo je deo epizode da ću ja da budem, pošto je spot izašao ujutru, a uveče su izbacili ovu epizodu, mnogo njih nije razumelo priču, zato što tek kada čuješ priču u emisiji možeš da skontaš o čemu priča pesma, znači i te scene i ostalo. 4 do 5 epizoda će biti o Pink Pantherima u ovoj 12. sezoni, tako da sve su ovdje lepo upakovali i samo trebate da sagledate, znači da pogledate epizod. Hoću samo da kažem jednu malu anegdoticu što se tiče ovih likova pod maskama, znači bukvalno kada smo snimili deo gdje smo oko stola, kao pravimo plan pljačke i ostalo, ja likove te nisam uopšte primetio u prvih 5 do 10 minuta, znači dok se nisam na kraju okrenuo i onda baš dobro zagledao jer su bili u mraku, taj neki dim je kuljao iza njih, znači oni su tamo stajali nekih dobrih 5-10 minuta, brate, pod tim maskama, unutra je bilo vrućina. Ne znam kako su oni izdržali, ali brate, ja njih nisam uopšte primetio dok se nisam ukrenuo, znači ustro sam se ka pička. O, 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 ja braću,
Moja braća. Evo me! Kriminal! Moje brać, znaju šta je beda? Evo ga, zove, bro. Ok, ljudi, što se tiče pesme kao pesme, meni se jako sviđa već nekih nedelju i pol dana, pošto sam čuo kad je Mašan Lekić izbacio pesmu na svom YouTube kanalu Mašan Lekić Official, gde izbacuje ovo iza kamere i gde izbacuje svoje neke vlogove. Također, tu sam čuo jedan deo pesme, posle toga sam u spotu, tokom snimanja spota, čuo ostatak pesme. Jako mi se sviđa, i sad sam čuo, jako mi se sviđa pesma, dobro određena, vrhunski kvalitet. Spot kao spot također mi se sviđa, to je neki to su neki brzi kadrovi iz razloga što je, eto, kao što sam rekao, što moraju da stave svaku otprilike epizodu, to je svaki deo nešto što je bitno, što se povezuje za dosije, to jest za Pink Pantere, za pesmu i za te epizode. Znači svaka epizoda je stavljena tu na pravo mesto i to je neki brzi kadrovi kao kriminal, znači akcija, adrenalin, to mi se sviđa. Stil spota je kao i svaki savremeni spot, tu nema nikakve priče. Montaža mi se opasno sviđa spota, to je neka montaža i stil montaže koju bih i ja radio, mada njihove veštine su ovde, a moje ovde, ali svakako mi se sviđa. E sad, ljudi, što se tiče mog dosadašnjeg iskustva i utiska u vezi svega ovoga, moram da kažem da je apsolutno neverovatno iskustvo i to trebate samo da doživite, nemoguće je opisati. Znači, zahvaljujući Mašanu Lekiću koji me je pozvao da uradim tu ulogu, ja sam imao tu privilegiju i čast da osetim kakav je osjećaj, znači da imam to iskustvo da radim na tom velikom projektu, kako to snimati za TV emisiju, kako se to sve radi, jer sa aspekta osobe koja dugi niz godina gleda tu emisiju i koja je uvek se pitala kako to radi, na koji način dođu do toga i kako se to sve snima i ostalo, i sa aspekta osobe koja je youtuber i koja sama snima i ostalo i koja voli takve stvari, prosto je nevjerovatno iskusiti sve to i biti na tako velikom projektu. Ne pričam gledanost i ostalo, već tehnički, znači šta se radi sve, videti tako nešto. Mislim, kada shvatiš koliko ljudi treba da se istima za taj projekat, koliko je komplikovana organizacija, tehničke stvari, onda shvatiš koliko treba žrtve za sve to i koliko treba psihičke i fizičke snage, ali opet, to je toliko prelepo i toliko divno raditi, toliko divno samo gledati, a kamo ni raditi ili biti deo toga. Znači, ljudi, ja se nisam nešto previše sada istimo, za razliku upoređujući druge ljude koji su se cimali toliko u ovoj emisiji i koji su se cimali do sada i koji se cimaju i dalje, ali ljudi, to je nešto predivno, mislim, kao što sam rekao, sa ta dva aspekta, sa aspekta čovjeka koji gleda i čovjeka koji snima, to je prosto nevjerojatno i to treba samo, znači, to može jedino da se doživi na taj način, da se osjeti kolika je ta zapravo lepota i koliko je to divno iskustvo. Mislim, fora, jeste to sve teško raditi neke stvari i ostalo, ali opet kada vidiš te stvari, mislim, ja vidim, brate, dođe lik sa
ne znam, sa onom, sa DSLR kamerom, ono, objektiv, boli glava, brate, ja ono kao, ono, gledam u objektiv, ko da sam se zaljubio njega, ono, mislim, dođe lik sa filmskom kamerom, ja buljim, brate, ono, ko da sam se prvi put zaljubio, znači, neverovatno, i to ono, kako se snima set, kako se postavlja, to su neke stvari koje zaista... koji su za mene divni, možda za nekog koga to ne interesuje, nije uopšte nešto zanimljivo, ali ovaj, ja obožavam takve stvari jer sam i pre ovog iskustva znao da treba toliko da se cima, nije jednostavno samo postaviti i snimiti, treba tu ljudi, treba tu koncentracije, treba tu žrtve, treba tu vremena, ali opet i treba tu znanja, naravno, ali opet ljudi, to je nešto predivno i evo, kao što sam rekao, ovaj, otvoreno se ovaj, nadam da ću i dalje imati takvih iskustava sa ovakvim velikim projektima gde ću učestvovati. Tako da ljudi, ovaj, nadam se da vam se svidio spot i da će vam se svidjeti epizoda u kojoj sam ja, ovaj, u koja će to epizoda biti nisam siguran, tako da ću vam najaviti dan do dva ranije, znači svakog četvrtka u 22.00 emisija dosije. Ovaj, zapratite me na Instagram profilu kako biste znali unapred u kojoj sam emisiji, kako biste propratili to na TV-u, jer kada izađe na YouTube, ovaj, na njihovom YouTube kanalu, tad se nekad mutuje ovaj jedan deo zvuka zbog copyrightovanih pesama, ali avaj, želim još jednom da se zahvalim Mašanu Lekiću, želim da se zahvalim također i Basivitiju koji su ustupili ovaj videoklip i Mašanu Lekiću koji mi je dozvolio da imam tu privilegiju i tu čast da budem deo ovog velikog projekta, tako da ljudi, što se tiče mojih videoklipova ovaj, i tokom sljedeće nedelje do petka, subote, neće ih biti zato što imam neke obaveze u Beogradu, ali posle toga idu live streamovi i idu klipovi. Tako da, veliki pozdrav i doviđenja.